Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas, ljudi moji, vraćamo se građenju kuća u igri House Builder. Dodali su dve nove kuće, tako da ćemo u narednim epizodama da rešimo obe kuće. Naravno, ne zaboravite ljudi da roknete like nove video, opalite to crveno dugme, subscribe i uključite sve notifikacije. Šta čekate, brapane, ima da ide jako dobar kontent. Naravno, možete također da kupite moj merch, ako želite imate link u deskripciji, a mi idemo sa videom. A ljudi, kao što možete vidjeti, došle su nam dve kuće, jedna u Africi i jedna, ne znam nija šta je ovo, brate, negdje u Holandiji, možda Belgiji, ne znam nija šta je ovo. Ali danas ćemo da pravimo ovu kuću u Africi, brate, ono u pustinji, savani, šta god da je ovo. Kupit ćemo, znači, kuću za 2200 i idemo da vidimo kako to izgleda, kako će da izgleda ta kućica, kako ćemo mi da je sredimo, ono da bude cakum pakum. Okej, jako dugo nisam igrao ovu igricu, znam da je jako glasna, tako da ću odmah da je smanjim. Okej, imamo ovdje neki bunar. Jako lepo ovo izgleda zapravo. Ja sam zvorio da ova igrica ima jako finu grafiku zapravo. Jako, jako finu grafiku. Da vidimo. Šta kaže? Trebamo ovo da koristimo. Okej, sekjorče. I šta trebamo da opičimo? Šta trebamo da roknemo? Znači, trebamo da napravimo ovu ogradu. Okej, okej, okej. Znači, pretpostavljam da moram da rokam. Aha, nešto nam kaže ovdje. Pickaxe imamo. Dobro. Okej. Znači, ovakvo kamenje trebamo da rokamo i onda dobijemo ovo, šta god to bilo. Znači, takvo kamenje. Zapravo ovakvo, jel? Okej. I dobijemo sve više i više. Dobro. Da, vidite, svaki put dobijemo sve više i više. Ovako kamenje ne možemo, znači možemo ovako kamenje. Ali vidite, ne dobijamo baš nešto puno toga. Verovatno moramo kao bolji skill da imamo ili nešto. Ali zanimljivo, evo dobili smo i ovakav nekakav kamen. Izgleda kao neka glina ili nešto, ne znam. Op. Lepo. Pokupit ćemo sve to i tu glinu, šta god to bilo. Ovo ne možemo da rokamo, koliko ja vidim. I vamo imamo malo te gline ili šta god to bilo, ali da, dosta polako se skuplja to kamenje, imamo tek 19 komada, tako da će nam trebati više od ovdje, ne znam kako tu odjednom, ali koliko vidim može i odavde da se skuplja, ili? Ovo je poprilično velika mapa zapravo za ovu igricu, sad ćemo da vidimo, i tu smo dobili par komada, znači treba nam 40 ovih kao, pa šta god to bilo, nemam pojma. Aha, vama ne možemo da odemo, okej. 40 ovih kao blokova kamenja, ne znam ja kako bih ovo nazvao, pravo da vam kažem. Dosta čudno, onako, ono, blok kamena, aj dobro. Nisam to do sada vidio. Ovamo isto, pretpostavljam, ne možemo da idemo. A vamo, vidite, imamo i neku kravu tamo. To je Milka, 100%. Koja će druga biti, brate, ovo je baš velika mapa, je. Osviđa mi se kako se brzo kreće lik u ovoj igrici. Okej, imamo 35 komada, znači trebat će nam još par komada. Tipa još... malo, još ovaj ovdje da roknemo i to je to. Vidi, ovo jedan nam je samo dao, jel moguće? Znači, ipak se dobija random totalno. I pretpostavljam da moramo da rokamo, da, znači rokamo ove grane, šta god da je, da dobijemo, jel te, pa ove osušene grane, ne znam ja kako bih ovo nazvao. Treba nam 64 komada, tako da idemo sve to da pokupimo. No, ne znam na koji fazon on gleda koliko će da mi da, jel šta god. Znači, ne možemo ova velika drva, nego ova osušena ovako. Dobro, ima smisla. Da su već osušena, nikome ne treba. E da koristimo za gradnje, brapu. Op. Lepo. A ovo ne može isto, iako je... pa dobro, nije osušeno skroz, ali uskoro će. Ova drva mi se čine ko akacije da su. Ili tako nešto? Bilo bi fora da su dodali tipa neke kamile ili nešto. Pošto smo kao u nekoj pustinji, vidite kako ide i ovaj pesak i ovaj gluposti. Znači, fali će nam, ha, još malo nešto. Imamo 47 komada, treba će nam 64. A, vidite, imamo i ove kao neke stikove. Ćemo i to morati da skupljamo. U prilike pokusno sada dobio VTP. Ok, very nice. Znači, imamo i te stikove, tako da i to pretpostavljam da nam treba. Aha, ovdje znači stavljamo, pretpostavljam ove gluposti. U prilike u kijovo kamen. Ovo će vjerojatno da bude za, za vatru, znači 100%. Da. Za američki festival. VTP, man. Američki festival, šta? Za afrički, bre, ne američ. Čuj mene, američ. Bože, Petra. Da, od nekih drva baš se malo dobija. Ali dobro, ima dosta drva i mislim da se to spovna svakako, tako da ono. Okej. Ajmo sada krenemo ovo da gradimo, šta god ovo bilo. Nemam pojma šta je ovo. Idemo da sagradimo. Ovo je vjerojatno temelj za kuću. Postavljam. Da, pretpostavljam da je. Idemo da napravimo i ogradu. Ogradica je ono baš kritična, ne znam koja, kakva je ova ograda i šta ovo može da izdrži buraz.
nikako mi nije jasno, ali ajde dobro. Aj, prvi deo smo završili, idemo sada i ovaj drugi delić. Sve to idemo da postavljamo. Mudučakinu izgleda loše, doduše ne znam koga će ih štiti ova ograda, ali dobro. To smo završili, e sada trebamo sve to da zavežemo. Logično. Pazi ovo, brate, sve živo moraš da saveži. Sve mora da se sveže, brate. Nema! Nema zezanja, ovdje u đuraba, u štela, brate, nema sprdnje. Bez obzira gdje si, da li si u Belgiji ili u Africi, brate, mora da bude neki kvalitet, razumeš? Jel nije bitan kvantitet, bitan je kvalitet, brate, razumeš? Sada prelazimo na ovu drugu stranu, sve zavezujemo profi. A ne, brate, gled ti to, kako ja to zavezujem, pa to bre, nema ni u Pirotu. A nema, vidi ovo. Havarija, ljudi. Čista havarija. A mogu ja da skočim ovaj bunar, molim te. Sad nam treba... Šta je ovo bre? Aha, treba nam šavel. A odakle nam šavel, majke ti? Pa nemam bre šavel. Pa dajte mi lopatu, igro! Biste mi dali lopatu bre, alo brapo. Bože Petra. Daj da pokupimo ovo bar. Znači možemo da pokupimo... Pa ne znam šta god ovo bilo, brate, neka travuljađa. Evo, našli smo ovdje bronzanu vazu, boraz. Treba nam 28 komada, tako da sve ćemo ovo da isčupamo, borazor, odavde. Još 3 komada nam treba. Ajmo to da postavimo sada gdje god to trebalo da ide. Možda ovdje? Aaaa, sad ima malo više smisla. Da. Okej, bilo mi brate čudo kako ovako otvorena ograda, po čega će ovo da ih brani, brate. Mada i ovo su obično ono trska suva, ne znam ni kako će ovo da ih brani, mada ono kada se to suzbije, pa nije to loše zapravo. Okej, čak i nije izgleda loše. A ja ne znam odakle njima lopata, brate, gdje je lopata, bre? Evo ovdje sam našao nešto, ali ja ne znam gdje su oni vidjeli lopatu, ja nemam nikakvu lopatu. A, možda misle na ovo malo sranje. A to nije lopata, bem ti sepet bre. Ako ovo lopata, ja sam Charlie Chaplin, boraz. Gdje još imamo tog peska, evo imamo ovdje. Mislim, pesak, glina, šta god da je ovo, nemam pojma brate. A imamo i tu, tako. Ajmo sada to da metnemo ovdje. Tako, ide verovatno više tih kao levela, nemam pojma. Znači sad da trebamo da stavimo ove džiđe, samo naravno da nemamo, tako da moramo da cap. E, ali spore izgleda iskreno, jako zanimljivo. Pišite ljudi dole u komentarima da biste volili da živite u ovakoj kući. Ali ono da ne morate da se bojite za glad, vodu i tako to, razumete? Drugo ovako, tipa da bude ovako dizajnirano, iskreno baš je forica je. Samo ono, logično mala boraz ovdje, jedva moj setup stane. Okej. To smo stavili, e sada trebamo da napravimo neke... Znači, jeste to glina ipak, okej. I onda trebamo da ga stavimo ovdje i tako dobijemo ovo blato, dobro. Okej. Fora, jako fora. Ali opet nam treba i ove grane. Samo mi grane trebaju, boraz, znači šta je ovdje? Ubre, sad smo dobili baš dosta grana. Sad smo dobili baš malo grana. Znači treba nas 16 komada, ali ajde pokupit ću ja za svaki slučaj još malo. Nek se ima ade, šta sad? Od viška glava ne boli, ljudi moji. Šta ovo će da bude još manje nego što je? Jesu oni normalni, brpo? Treba me što baš moraš ono da klikneš tačno na ovo. Eo, i naravno da još treba, ben ti sepet, pa što bi odmah nisi rekao? A znao sam da će da treba još, znao sam. Trebao sam odmah ja da pokupim više i da se ne zezam. A eto, đura, žurio se. Sad ćemo mi to laganje se. Evo ka. Granice. De, dođi ovamo da ti pokažem pravac, kućo jedna. U, ali sam ovo brzo postao. Gle. Doktor. Aha, sada to sve svezujemo. Okej. Ovo izgleda kao neki gazebo, brate, više nego kao kuća. Ali da oni prave te tako okrugle kuće. Nije mi jasno zbog čega prave okrugle. Zar im nije lakše da naprave kockaste kuće? Ali možda je zbog izolacije ili nečega bolje okrugle. Nemam pojma. Pišite u komentarima što mislite. Ne znam. Baš stvarno nemam pojma. Iz kog razloga prave ovako okrugle kuće u Africi. Vjerovatno ima neke veze sa izolacijom. Ali ne znam. Ali ono, definitivno je lakše napraviti kockastu kuću. Ili ono smo pravi zato što je lepo. Ajde, nemam pojma. E, hvala Bogu, ovdje ne moram da klikćem tačno, e. Ali svakako će nam trebati mnogo ovih stikova. Dakle, možemo mi ova drva da pretvorimo u stikove? Koliko ja vidim, ne možemo. Znači, moramo da tražimo te stikove dole. Ja, Bože Petra. Da, imamo ih malo ovdje. Znači, treba mi bukvalno još 3 stika, a ja ne mogu nigdje to da nađem, e. Evo ih. O, hvala Bogu, e. Jedva sam ih našao, znači.
Idemo lagani bunny hop do tamo. Evo ga. I sada nam treba samo obična ova glina. Znači ne treba nam blato. E sada li imamo ovdje gline? Imamo jedan tu. Sa one strane imamo isto malo. To se vratno isto onako, da kažemo, prirodno spawna. Još jedna glinica nam treba. Još jedna, brapo. Jel' imamo ovamo? Nemamo, čovječ. Ništa, idemo lagani bunny hop, brapo. Gle, ovo je... Ma nema doktorski brz. Čovječe, moguće da nema gline nigde, brate. Jel moguće, brate, jedna glina mi fali, evo. Opa, kako uloženje u kuću. Bunny hop for the win. To je to. Sada mećemo ovo na sredinu. Vratno za krovicen. I to sve svezujemo. Da. Sva sreća pa sam pokupio ove grane kad sam tražio one male grančice. I to je to. Ma nema profi, brat. Joj, opet će mi faliti grana, bre. Ej, sva ova drva ima da likvidiramo ovdje. Neće više biti ni jedno drvo. Evo imamo tačno. Nemoj da mi igrica sad rekla da mi nije tačno. Evo ga. Posljednje. Šta sad? Joj, sad sve ovo moram da svežem brzo. A dobro, šta se radi, mislim, ljudi, takav je posoba u štelaca. Ali dalje mi nije jasno kako im je ovo lakše nego da pravi jednostavno kockastu kuću. Stvarno nemam pojma, vjerojatno ima neke veze sa izolacijom. Ne vidim drugi razlog, ili pak su, brate, oni u Africi, ono, u pustinji brzo. I sad mi opet treba ove gluposti. Ajde, brate mili, skupljam travu ko krava, znači ono. Znam da kolektam gres igro, ne moraš da mi pričaš, bri. A nisam, bre, bilmez. Evo ljudi, mislim da imamo dovoljno. Idemo sada to da stavimo vjerovatno gore na krov. Da. Kako ovo dobro izgleda. Jako cool, brate. Jako cool. Mnogo gotovi moj afrički stil, mnogo. Baš mi se džasvi, brate. Nekako mi je full egzotičan. Znači tu isto ima nešto. Aha, i tu će isto neka vatrica da bude. Dobro. I opet nam trebaju grane. Nice. Ovo blato, prepostavljam da nam neće trebati pa ću to da bacim. Sad kad vidiš ono da će mi trebati, brate. Znači ono, baš da se saranim, čoveče. Bre, koliko smo dobili. 10 smo dobili od ovog drveta. Very nice drvo. Ajmo tu da stavimo 3 komada. I gotova kuća. Opa. Idemo, brapo. Profi. Vidimo kako to izgleda sada. Ma da, very nice. Da li možemo nešto da kupimo? Možemo neke dekoracije? Uvidi, ovo su malo promijenili neze. Da, vidite, možete kao neki stari da sada tu stavljate. Nice. Tiđe mi se update, iskreno. Jako lepo izgleda. Ma da, ono, nekako mi ova kućica nema smisla, brzo. Ali ajde. Ono, šta ja znam. Ali da, piplasimo, i to je bilo to onda što se tiče ove kućice. Jako fino izgleda, sviđa mi se ovaj afrički stil. Pišite mi dole u komentarima šta im mislite o kući, roknite like, roknite taj subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Ćao!